Dobar dan, Dejan Mišković iz Novog Sada ovde. Ovako, ja sam vama slao prošle godine, u stvari to je bilo za Vrhovni sud i vama sam isto prosledio, to su bile tužbe, a istovremeno su i prijave. Tako da me ovaj interesuje, znači dobio sam samo onaj automatski, kako se zove, odgovor, a ništa od vas. Ja sad ne znam da ste vi dobili, ne znam da sam i vama prosleđivao, pošto verovatno nisam jer mi niste odgovarali. Znači ja sam sad u vezi sa tim, bilo je prvo 29, sad je 37 slučaja međunarodnog organizovanog kriminala gde je Srbija umešana i ja to sad kontaktirao sam ministarstvo, pošto me FBI ignorisao. Ja sam pisao, evo gledam sad, zakonik o krivičnom postupku, član 281, stav 2, znači prvo. Elektronskom poštom kad pošaljem, ja sam napisao tužbe prvih 8 slučajeva međunarodnog organizovanog kriminala i Milović me ignorisao. Kaže, ne zna o čemu se radi. Pa dobro da vidimo da sad ne zna. Znači, ja sam, da sad neće da zna. Znači, ja očekujem da uradite ono što je po zakonu, upravo vam pričam. Znači, citiram vam, zakonik o krivičnom postupku, član 281. Ako se pošalje elektronskom poštom, znači to su bile i tužbe, ali istovremeno su i prijave. Znači, ako se pošalje elektronsko poštom, vi ste to morali da sačuvate na DVD-u. Molim? Ja imam od PTVTK. I pre toga je policija prosledila moju prijavu višem tužilaštvu koju sam poslao mailom. Znači, oni su to prosledili. Pa kažem, evo, znači, mene interesuje da mi kažete da li ste to snimili, pošto niko nije snimao, ni jedno tužilaštvo nije snimilo na nosač podataka krivičnu prijavu, jer oni to tretiraju kao pritužbu ili kao podnesak, a tamo podnesak nije... Dobro, a možete da mi date broj pisarnice, da ih pitam šta je bilo, da li je to zavedeno, znači mora da bude neki broj. Nije samo moglo da bude ignorisano. Da, ali gledajte, ja ovde... Ne, gledajte ovako. Znači, ja vam kažem opet. To je bila istovremeno i prijava. I ovde piše, opet, član 281, stav 3. Molim? Dozvolite samo da završim. Znači, član 281, stav 3, opet zakonik o krivičnom postupku, kaže, ako je krivična prijava podnesena policiji, nenadležno javnom tužilaštvu ili sudu, znači može i sudu, i vi ste dužni to da prosledite tužilaštvu. Znači isto su mi rekli u Ustavnom sudu, to piše u zakoniku krivičnom. Molim? Kaže vam, u junu sam poslao. Milović mi ignorisao, pravi se ne zna, e sad, pošto sam ja prijavio Ministarstvu pravde Amerike i oni ne smeju da skinu, ali niste mi do sada odgovarali, zato kažem, ako možete da mi date pisarnicu, da mi kažu da li je zavedeno. Ne znam da provere. Dobro, ali ja vam kažem, opet niste mi odgovarali, pisao sam, ne znam koliko puta, uopšte ne odgovarate. Vi ste jedini Ustavni sud koji nisu odgovarali. Dobro, i tok. Tok mi isto nije odgovarao. A kažete mi, ja koliko sam pročito, mada se to i ne piše, sudija Savić oslobodio ovo Koluviju. To je skoro bilo. Pošto to isto treba da dodamo u jedan od taj... Dobro, dobro. Dobro, u redu. U redu. Prijatno.